da si ti tu veredbu shvatila kao sprdnju? Jesam. Sada ili sada? Ona njega gleda. I tada i sada. Majin prsten uzeo od Maja prsten. A drugačije si pričala o Amidžiju. Ti si ga pitala, čak i zbunila se. Je li ova stvarno? Jesam se zbunila, ali nisam shvatila. I on ti rekao stvarno i ti si rekla super. Ne. Neka nastavi da spava Darko, to će biti najbolje. Lezi i odmori. Ne spavam ja, ja pratim emisiju. To je to što ja kažem da ona priča u zavisnosti od situacije. Evo sad kako mogu šta da odgovara, ona tako i priča. Tako da zato sam ti rekao, treba da prestaneš da lažeš i da budeš iskrena i sve će ti biti lakše. Eto, to je to. A i ti, bebi, ti kad odeš kući, idi, brate, kući. Pa ne mogu da stignem do tamo. A jeste, ne, kad možeš na kavez da se popneš za 5 sekundi. Samo treba, samo da čujem nešto, Aleksandra, samo te pitam, šta je sad sa Tomom i Dragićem? Pa pitam, svakako ti čitao veče. Nismo se posvađali. Gledao sam, tu sam stajao. Sad nismo, Darko, ne, ne, ozbiljno nismo. On je još sad rekao, kaže, ja ne mogu ovo da slušam, moram da izađem. Dobro, majde. Pošto znam da ste se raspravljali, čuo sam, ali dobro, neko, možda opet neka frka pa da... Ma nije to, smo se raspravljali oko nečega što smo pričali na reklamama, nema veze s nama, niti... Dobro, čisto ne, da ozbiljno, pitam. Nema... Mićo! Ja mislim da je prstenova jako bitna stvar. Ovo je posledniše, ne znaš kako, ovo zaista ja nema, ne znam kako ovo da nazovem. Malo pričinje se Milica rekla, nije to što ne da, da on njoj sprdnja, tako je Milica misli sa tebe rekla prije minuti. Tako je Milica rekla, moguće da si čuo. Čujem ja sve, sine, ja imam uši, to tako da znate, ja čujem sve što radi. Tako, ne može da nas ništa ne iznenadi. Gleda kakve uši ovaj, ima, nisam čuo. Da, čuo sam ja sve. Ovaj, tako, mislim da je donekle u pravu, kad njoj to odgovara, onda ona pravi spodnju nakon toga. Onda kad je u pitanju Zola, onda se Miljana služi malo ozbiljniji pričama da bi Zolu što više u kanala. A mislim da je njeno inačenje, ali samo ne znam čemu je to. Ovo ona sve radi iz inata. Ona nađe neki razlog, ja još nisam ušao toliko u glavu da znam šta je razlog. Međutim, ovo je tačno sada. Ona ide sada da ga najstrašnije ponizi, najstrašnije, to je cilj. Kad ga isponižava najstrašnije, onda ću pričati na neki način, onda ću opet ona sam da opet neke odnose otopio i opet ću biti u nekoj priči. Samo ne znam otkud mi je tolika snaga i otkud zapravo želja za tim da stalno to mi je. Ajde odjedno, ajde uraj to jedno, ali non stop ona to radi. Tako da neke stvari ovaj, Miljana mora da... Ajde on, ona što non stop radi, a što se on non stop vraća? Dobro, pričam sada, a što se tiče Bebića, on je jasan. Bebića mi je jasan kao dan, dečko nije normalan. Totalno je polupan, razlupan, ušao u neku priču koja više nikome nije jasna. I on sad samo pokušava u svojoj glavi da napravi viziju kako Miljana to radi iz inata, kako to sve laže zato, ali to nije tako i da će ona kratka biti sa njim. Pa da, to je ta matrica je njom, po kojoj se funkcionira. I to je matrica koju on drži od prvoga dana. A Zola... Na što opet ima pravo sad, da li mu je to taktika, ili mu je to istinsko uverenje? Naravno, čovjek... Zola njenja odnos i mišljenje ovaj... Shodno staci, kako se dešava, popuštajući Miljan do zadnjih granica ovaj, svoje strpljenje, preko svega ulazeći opet u neku priču prijateljstva, ali opet kažem, nije dvoje prijatelji biti, ne mogu, mogu biti samo... Hvala, Mićo. Ili da ne budu u nikakvom kontaktu. Kad je da čujemo Sauera? Nema spavanja, Burak. Ne, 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 Tražim Jelek, sa Spirenom. Da, da. Ovo, pa znaš kako, ja se zovem posle vrijeme, svaki dan smo zajedno i pričamo itekako o Miljani i tim stvarima. Ovo, dosta ga je pogodila situacija sa njom i što se tiče Bebice, verujem da i on poludeo jer Miljana više ne zna ni gde će ni šta će. Ovo, sve nije normalno. Ovo, sve. Ja si pogledao video snimak. Darko, ti mu daješ priliku da kaže, on stvarno ima svoje mišljenje baš za ovu situaciju. Dosta puta mi je rekao. On se pogubi sad, on ne zna šta... Pa da reci meni šta si rekao milion puta. Pa šta si mi rekao milion puta kad je u pitanju ona da ti nije jasno da je... Evo sada ja... Nije jasno. Jel može da te čujemo, Aleksandre? Jel moguće, brate? Šta mi je? Pa šta prizraš na meni tvoj gledan? Kažite mu da se razio šta... Pa jel nise ko? Šta sam mu kaže? Ej, kaj Miljani! Brate, ne mogu kratko? Razio se šta da Miljani kaže? Bože me, sad mi se kloni. Hajde pogledamo novi video snimak, ne vredi. Hvala, brate.